Učesnici su komentarisali Anelin odnos sa Janjošem i pred svima otkrili šta im je zadrugarka pričala. Prošle noći takmičari realitija Elita komentarisali su odnos Anelija Ahmić i Bore Terzić, budući da su na Janjoševe oči imali bliski kontakt. Poznato je da Bora pipao Aneli što je Janjošu zasmetalo kada je saznao, te se prošle noći komentarisalo u Beloj kući da li je to opravdano. Miljana Kulić iznela je mišljenje da Aneline emocije prema Janjošu nisu iskrene. Mi ona mene kapira i kapiramo se. Aneli uopšte nije u fazonu da flertuje sa nekim. Terza tek. On je takav po prirodi. Jeste pogrešno i apsolutno se slažem sa Janjošem. Ljudi će prenositi jedni drugima. Mi smo lake mete koje smo tu dugo. Novim učesnicima je najlakše da provuku sebe kroz tu neku priču, mi moramo da se pazimo. Ja znam kakva je Miona, ona to ne bih dozvolila. Ona vodi računa, ja bih izludeo, mislim da bi odreagovao na način na koji niko ne želi, rekao je Ša. Sigurna sam u Janjoševe emocije, a ona je me ubedila da može da je ljubi ko stigne. Nadam se da nije zla namera, ali ako ona dozvoli to, mora da ima mere u svemu, rekla je Miljana. Nju nema ko nije ljubio ovde, rekla je Aneli. Biću najkraća, iz tog razloga sigurna sam u Janjoševe emocije i da voli da joj se posveti. Anelino ponašanje nisam sigurna, večeras me uverila da može da je ljubi ko stigne. Kome bi to odgovaralo? Nadam se da nije zla namera, ali ako ti dozvoliš moraš da imaš granicu svemu, ja razumem Janjoša, jer su emocije Aneli. Pričamo o klipu, štipanju, ja dok sam u vezi nijedan muškarac ne bi mogao da me pipne, štipne, poljubi ovako ili onako, da se ne bi dovodilo u pitanje. Janjoš je maksimalno posvećen njoj, rekla je Miljana vrlo otvoreno. Za to vreme Janjoš je sve vreme prevrtao očima dok je slušao Miljanu kako priča.